Počela je utakmica TSK Sofex i evo Sofex vodi sa 1-0. Ko je dao gol? Ko je dao gol? Dakle, Bošnjak, 1-0, vodi Sofex. Kaže mi ti uvek ko je dao gol. Pazi iza. Bravo za Sofex. Sebe, evo ti iza sebe igrača. Ko je dao gol? Ninić. Kako? Ninić, tako. Ninić? Da. Dakle, drugi pogodak za Sofex, postigao je Ninić. Evo igre kolba, slobodno, slobodno. I otvori se ovo. Nemanja, otvori se pa malo strana. Ninić, svi sam pas, strana. Evo, izgledali smo jedne, opet, mirno. Niki u Bjelina, svi sam pas, ne mora, ne mora. 3-2, opet svi. Ajmo dalje, bolje, bolje, bolje. Evo centralno, Mare. 3-2, imali smo bolju poziciju, ajmo dalje. Opet svi, tada. Daj mi, ajmo, prođemo iza neđe ili uđu, slobo. Tako. Ima. Prava Dorija! Bravo, bravo, Mare, za prolazak iza neđe. Dođi, evo Ninera. Povratna, povratna, povratna sada. Teška je tu pozicija za šut. Evo se pušte gole. Bravo, mirno. Bravo. Sad siguran pas, siguran pas.
slobodno, slobodno. Druga, Mare, druga, sam. Mare, sam, Miloše. Samo na drugu, slobodno. Okneša, ne sme preko kola, šta ćeš da? Bravo! 3-0. Topalov. Broj 10, Topalov. Topalov, javi se, Topalov. Mi ko je dao. Može slobodno, kad ti ja Yeah.
Ove, gore desno. Yeah.
odlična intervencija glavnog sudija. Uklopio se u ovaj ambijent. Ima, dođi malo. Deči, nini ću suve. Ajde da šutnemo, ni džo. Bravo, Ivane. Bravo, Miloše. Ko je dao gol? Kondić. Ko? Kondić. Ivan Kondić. Bravo, puno ime i prezime. Sofek svodi sa 4-0, je li tako? Pomažu mi momci iz Sofeksa. Rezervni igrači. Kasnije ćete ovo moći da gledate. A danas na mom YouTube kanalu. A daću vam ja posle. Sve utakmice. A ovo sad ide direktno u prenos. Da. I glasnije to onako da to mogu da čuje. Jako dobar udarac i treći za. I evo završeno je prvo poluvreme utakmice, treća utakmice dana. Sofex TSC 4-0.
Brava. Lepo. Druga. Ivan Kondić, Sofex vodi 5-0. Može, može, može biti, bravo. Ide pas, odlično, dođi Miloše, bravo. Dođi Ivane, dođi. Dođi, dođi, dođi. Mare, mare. Ideš gore lepo. Čekaj, eto. Povrata. Mare, dođi što da saradnje. Bravo, mirno, mirno, može i oko. Ne, napane. U balonu je uvek nezgodno snimati zato što bočne strane nisu zapravo jako su blizu terenu, tako da kada deca priđu u ovoj strani na kojoj je kamera, onda je problem. Jer ja ne mogu toliko raširiti kadar da se može sve lepo videti. Ovdje, ovdje. Nema
Mare, opet iz dubine se pojava, slobodno. Miloš, raširio divinalu. Mare, raširio divinalu. Dala. Siguran pas. Evo Nenić, odlično. Evo Mare. Prođi mi Mare, bravo. Druga, možda. Sve dobro, sve dobro, sve dobro. Probaj! Mirno, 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 sad siguran pas. Evo, mirno, mirno. Dobro, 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 dobro. Malo poželio da igra na velikom terenu, pa nije dobro procenio. Biće prilike i za to. Zamišljeno. Malo je falilo. Sportski pozdrav. To je ono što je lepo. I poželjno, naravno, u futbolu. Dođi malo. 6 prstu.